U Srbiji su osnovana 23 lokalna socijalno-ekonomska saveta, od kojih samo 12 redovno održava sednice i ispunjava plan rada. Pirotski savet je jedan od najaktivnijih. Na stručnom skupu sekretara lokalnih socijalno-ekonomskih saveta koji je održan u Beogradu, razmatrana je potencijalna saradnja između republičkog, pokrajinskih i lokalnih socijalno-ekonomskih saveta. Prema rečima predsedavajućeg socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota, Jovana Mijalkovića, četiri teme obeležile su ovaj stručni skup. Prva je znači saradnja lokalnih saveta, druga tačka bile su problemi i rada lokalnih saveta, treće je izmena zakona o socijalno-ekonomskim savetima, izmene i dopune koje se evo rade 2,5 godine i još uvek nisu urađene. I četvrta tačka je poglavlje 19 za pristup pregovorima za priključenje Evropskoj uniji. Mogu da kažem, ono što je najbitnije, to su izmene zakona o socijalno-ekonomskim savetima, gde se predlaže da nijedno ministarstvo, nijedan zakon koje ministarstvo, resorno ministarstvo predloži Vladi Republike Srbije ne sme biti uzeto u razmatranje bez mišljenja socijalno-ekonomskog saveta. Predloženo je i da predstavnik socijalno-ekonomskog saveta bude prisutan na sednicama Republičke skupštine, dodaje Mijalković. Krajem juna će biti održana redovna sednica socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota. Imaju i poslodavci predloga, imamo i mi sindikata, očekujemo sada predlog gradske samouprave da i oni daju nešto za dnevni red, ali veoma bitno, koje će sigurno biti raspravljeno temeljno, kao i do sada. Mi ćemo se truditi da redovno održavamo sednice, jer po mišljenju smo sad trenutno možda i najaktivniji lokalni savet. Krenuli smo ovako žestoko, ali sva ta pitanja i sve tačke dnevnog reda moraju da budu umesne. Znači, ne možemo i da raspravljati o nečemu što je nebitno ili što svakako se kosi sa nekim zakonima koje mi ne možemo da izmenimo. Ono što zabrinjava Veće Saveza samostalnih sindikata i Socijalno-ekonomski savet Pirota je da se od početka godine beleži rast cena za 3,2%, što je duplo više u odnosu na celu prošlu godinu. Ovo će također biti jedna od tema na narednoj sednici lokalnog SES-a. Zbog rasta cena, Republičkom savetu će biti upućen predlog za korigovanje minimalne cene rada, rekao je Mijalković za televiziju Pirot.